Ovo da nisi ni svesna kakav si stres priredila Filipu, njegovoj čitavoj porodici, bacila ljagu na sve njih i negde je prouzrokovala pregršt problema. Evo, lepo kaže žena, svi su krivi, samo nije on. Tako da, na šta? Dobro, ne, on kaže da je kriv. Ljudi, sad ne ispada, da ne ispada, ja branim njega, ja želim da čujemo jednu i drugu stranu priče. Da, naravno. Prosto, kada je reč o svaka medalja, što kaže, ima dve strane, svađi svako ima svoju stranu, svoje argumente neke stvari. Da. Mislim, to ima ona divna slika, crtež, gde stoje dvoje ljudi i broj šest. I ti s ove strane vidiš broj šest, ovo vidi broj devet. Tako da samo vidimo i jedno i drugo, da imamo širu sliku o svemu tom. Ali interesantno je da za sve ima izgovor. Uvek, ceo život tako. Da, pa ceo život tako. Čitava situacija, ti si kriva što si to uradila, ti si napravila haos. Sve vreme on ništa nije kriv. I na kraju to što je Tevaro umeđu vremenu sa Majom i sa raznim devojkama opravdava tako da je to zato što svi krive se svi posađe. Pa to znači da svaki put kad se posađete ti treba da odeš sa drugim. Po njegovom mišljenju. Naravno da ne. On mene naziva bolesnicom, ali on ne kapira da je on jedini bolestan u ovoj priči. Ja bolesna nisam, hvala Bogu. I tekako sam zdrava. Možda sam trenutno rastrojena, malo depresivna zbog svega što mi se dešava. Ali bolesna nisam, verujte mi. Možemo takođe videti njegovo ponašanje prema devojkama u realitiju, kako se ponašao, pa procenite sami ko laže, ko priča istinu. Ja ne kažem, ja sam njega volela jako. Jako sam ga volela i bila sam bolesno vezana za njega i nisam mogla ni da zamislim da je on ovakav. Ako on krene sada sa iznošenjem stvari na Instagramu, da li ćeš ti da pratiš tu njegovu igru? I uzvratiti istom merom? Šta će se sad dešavati? Naravno da ne. Evo, ja ću sada dati, samo da ne znam kako da pošaljem predugačak je snimak, gde on priča sa mojom drugaricom, naravno promenit će se glas moje drugarice jer ona nije iz javnog sveta, gde on priča sa mojom drugaricom o tome kako je on isključivo za abortus i, evo, boli me stomak. I kako je on isključivo za abortus i kako... Šta sam krenula vam priča? Kako je on isključivo za abortus i kako, ako rodim dete, kako će mi oduzeti te dete. Takođe imam poruke gde sam se žalila njegovoj rođenoj sestri kada sam se vratila iz Pariza. To sam i njemu slala. I gde sam ga pitala, čekaj, šta je ovo? Gde je on meni govorio... Evo, upravo mi piše taj Srki. On je rekao da je ta... Pa to je taj momak, čovek koji je bio na rođendanu. Srđan Bajs se pominjao. Da. Kaže, molim te reci da nije ta devojka Emilija moja devojka bila i da je Nani doveo. Imam problem sa svojom simpatijom sada. Bože, upoznao sam je tu veče. Tako da, evo, imam, to mogu da pokažem, vidiš. Evo, piše Srki. Znači, to je sada. Ja predlažem da čujemo ove poruke koje je Maja Marinković prosledila, ove glasone koje je Filip njoj slao. Aha, da, ajde. Ti si ološ, to sam ja rekao, ti si ološ, ali to ne čuje se. A čuje se u programu, ali ne čujete vi kako to da izvedemo. Jedino dođe tu bližu. A prije se, ali može koju odreži da čujemo i ovde? Da li to možemo da izvedemo? Evo, aha, napravit ću mikrofon, pa ne možemo. Ti si ološ, to sam ja rekao, ti si ološ, ali transparentni. A ona je smrade, a znaš šta sam srećao? Pa sam se pripremio, jer sam već čuo šta radi sa strane, šta dogovara. Pa imam snimak na telefonu, razumiješ, nisam nija više budala, ali školovala se vi mene. Evo je druga. Dobro. Sad je našao ti zablokirao. Jel vidiš koliko mi stiže ovih screenshotova i svih stvari? Evo, sada ću to pokušati da rešim. Čućemo i drugi deo. Sada. Ti si smrad, ti si smeće, ti si bolesna, ti si mi išla namjerno na mjeste. Zato što si vidjela da se ide miri s njom, ali za tebe bar znam da si zlo, da si smeće. A ova, pogledaj malo storije šta mi radi. Ovo je tek, evo, zahvalnicu ti trebam sad uručit što si me namjestila za ovo da smo se čuli tih par dana da vidim s kim imam posla. A već je meni to, već je meni ona priprema ona meni već teren sa mnogima oko sebe već dugo, dugo. Eto, čuli smo to što ima. Da, ja sam njemu slala kada je bila situacija... Sa tom Emilijom Plavušom, gde sam se ja vratila za Beograd nakon tog rođendana, gde ja nisam znala za Maju i te ostale devojke sa kojima se čujem. Da, jesi li mu rekla pre rođendana da odlaziš? Kako nisam? U toj čestitki.
kakvoj čestici? Pa rekao je da je dobio čestitku na dan rođendana gde si mu ti rekla. Ili je to bilo kao prenešeno značenju čestitku? Ne, nisam mu nikakvu ja čestitku dala. Ja sam bila kod njega za rođendan, kupila mu naočare i dala mu naočare, nisam pisala čestitku. Si mu rekla tog dana da odlaziš? Ne, rekla sam mu na dan proslave njegovog rođendana, to sam pričala ujutru. Sam sela sa njim i razgovarala gde je on rekao, pa da, ono, lagano, totalno reagovao na to. Nakon toga se sve ovo izdešavalo. Ali ja sigurno nisam pokupila svoje stvari i otišla. Ja bih se verovatno napravila luda i da je on došao u jedan popodne kući, ali da on nije bio smrad pre svega toga. Da on nije radio neke stvari, ja evo sada kažem. Da li si, kada si mu rekla, znači, da njegovog rođendana na to jutro kad ste sedeli, i kad si mu rekla, ja sam odlučila da odem i da ne budemo više zajedno, i ja idem... Nisam rekla da ne budemo više zajedno. Rekla sam, Filipe, ja gledam tebe, gledam tvoje ponašanje, gledam kako se ti ponašaš, ti ne spavaš, ti lupaš, ti mene probudiš u 5 sati, ja trudna ležem, spavam pored tebe. Gde mi je majca? Gde mi je majca? Ja kažem, Filipe, složena ti je majca. Stoji ti složeno. On kao, šta složeno? Nemoj da mi slažeš ništa. Ja rekao, izvini, ja ne mogu da živim u haosu. Ja prosto uredna sam devojka, ja čistim iza sebe. Gde je on rekao, da sam ja primetila te neke stvari i kad je on meni rekao u Rijeci kada smo bili kod doktora kako se to njemu desilo, kako on i ne želi to dete, kada je zvao drugara i rekao kako treba gledati isključivo samo sebe i da mu je najveća kazna u životu što sam ja ostala trudna sa njim. Idemo kratko na reklamu.